Tanija Dobrojević već danima odbrojava dane kada će napustiti zadrugu, s obzirom da je objavljeno da je ona ušla samo kao gost, što je rekao i voditelj Milan Milošević. Jednom prilikom je Miki pričao sa Filipom Carem ispred izolacije, te mu šapnuo da Tanija navodno ima honorar od 2000 evra. Maja Marinković uskoro ulazi u zadrugu, te se oglasio njen bliski prijatelj i otkrio detalje razgovora i pregovora sa produkcijom. Maja se već uveliko sprema za petu sezonu zadruge i svesna je da će unutra napraviti odličan show. Dugo se premišljala da li je nova sezona za nju, ali honorar koji je dobila od produkcije oborio ju je s nogu. Priča se da je blizu 5000 evra mesečno dobila da se u realitiju osveti Janjušu i Filipu Caru.